Dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Ja sam Gordana Stijačić i bit ću sa vama do 11 sati. Najhladnije za neke najprijatnije jutro na Kopaoniku i u Sjenici gde je 11 stepeni. Najtoplije je Beograd sa 23 stepena. U Novom Sadu je 20, a u Nišu je 18 stepeni. Danas i sutra na području Srbije veoma toplo. Maksimalna temperatura danas od 34 stepena do 37 stepeni, a u petak od 36 do 39 stepeni Celzijusa. Dva vrela letnja dana su pred nama. Najtoplije će biti onima koji čekaju na granicama. Letnje raporte iz Beograda i Smedereva pripremile su nam Tanja i Ana. Tanja se potrudila da nam ulepša slikom početak emisije. Tanja, dobro jutro. Javljaš se sa jedine zvanične pijace cveće u Beogradu, ali tako? Jeste, nalazimo se... Tanja, eto podsjetnika svim domaćicama da već u ovim ranim jutarnjim satima zaliju svoje cveće. Hvala ti na ovom rascvetalom izveštaju. Hvala mnogo i tebi i tvom sagovorniku. A i Smedereva sasvim drugačija priča. U Smederevu se od sredine jula povećava broj pregleda i obolelih od COVID-19. Ipak broj hospitalizovanih u ovom talasu je manji nego u prethodnim. Idemo do Smedereva. Ana Pendic-Stanković nam govori o tome kakva je epidemiološka situacija u tom gradu. Ana, dobro jutro. Kakvi su izveštaji? Dobro. Tako je, Ana. Nadamo se boljoj epidemiološkoj situaciji u tvom gradu. Hvala i još jedan put i Ani i Tanja. A o vrelini koja nas očekuje govori nam Lidija Kljajić. Rekli smo u najavi da noćas nismo spavali dobro zbog komaraca i visoke temperature. Pretpostavljam da ne znaš dok ćemo se mučiti sa komarcima, ali znaš dok će nas mučiti visoke temperature. Tako je. Dobro jutro tebi, Goco, i svim našim gledalcima. Pa, visoka temperatura mučit će nas još danas i sutra. Za sutra popodne prognostičari najavljuju osveženje, ali bit će uslova tada i za vremenske nepogode. Znači, sutra uveče dobro spavamo. Trebalo bi, ja se nadam. Hvala, izvoli. Hvala. Ovoga jutra u celoj zemlji je vedro, temperatura prijatna na području Beograda i Vršca je najtoplije 23 stepena, dakle toplo. Na Kopaoniku i u Sjenici najsvežije 11 stepeni. Tokom dana, iznad našeg regiona, bez oblaka. Dakle, tokom čitavog dana biće pretežno sunčano i veoma toplo. Stiže još topliji vazduh iz oblasti Mediterana ka Balkanskom poluostrvu, pa će danas u najtoplijem delu dana živo u termometru biti između 34. i 37. podeljka na Celzijusovoj skali. U Beogradu tokom čitavog dana sunčano, najviša dnevna temperatura 37, dakle Beograd će biti jedan od najtoplijih gradova danas u zemlji. Kao što sam već rekla, i sutra će biti veoma toplo, još koji stepen toplije nego danas. Vidimo, u Nišu bi živa u termometru mogla dostići čak 39. podeljak na Celzijusovoj skali. U prepodnevnim satima sutra biće pretežno sunčano, a posle podne počeće da pristižu oblaci sa zapada i severozapada, doneće kišu, pljuskove praćene grmljavinom, u toku večeri i noći u većem delu zemlje padavine, biće uslova i za vremenske nepogode. Goco, očekuje nas kišni vikend. Temperature će biti u osetnom padu, maksimalna dnevna u subotu i nedelju od 25 do 30 stepeni. I za dane vikenda možemo računati i na obilnije padavine, ponegde više od 40 litara kiše po kvadratnom metru za 24 sata. Ali ne želimo grad, led i to. Može da bude grada sutra popodne i uveče. Tako je. Dobro, a više ćemo pričati naravno o vremenu tokom emisije. Hvala ti mnogo na ovim informacijama. Molim, vidimo se. Pred nama je još jedan letnji vikend. Proveravamo i danas kakva je situacija na granicama, a prema informacijama dežurnih iz Uprave carine na Horgošu se izlazi u pet kolona, a zadržavanja su oko sat vremena. A u ovoj emisiji neke od naših tema biće. Pre sat vremena govorili smo o tome koliko suša ugrožava useve i šta bi moglo da se uradi kako bi se deo prinosa sačuvao. Sada o suši, tačnije o niskim vodostajima koji otežavaju snabdevanje naftnim derivatima. Koliko je situacija sa vodostajem Dunava dramatična i zašto je drastično povećana potrošnja dizela i benzina u Srbiji? U studiju je Tomislav Mićević, generalni sekretar Udruženja naftnih kompanija Srbije. Dobro jutro, dopremaju derivati drumskim, železničkim saobraćajem. Naravno, odmah se okreće ovaj drugim vidovima prevoza. S tim da... Li može da eventualno neki veći talas pomogne da Dunav profunkcioniše? Pa evo, u najavi je, posle ovih zube ne gleda, da se omogući plovidba, da. A zbog ovakve situacije porastao je udeo derivata iz pančevačke rafinerije. Da. Šta to znači? Objasnite nam.
Uvijek je dobro zadržati disperziju tih svih izvora koji su na raspolaganju. Evo vidite sad ovaj kamionski prevoz koji se odvija, on može da se aktivira brzo. Opterećuje pogone rafinerije u ovom trenutku. Pa pazite, kažem vam da oni rade na svom maksimalnom kapacitetu. Ja ne znam u dužem vremenskom periodu da su u ovom kapacitetu radili. Znači, to su riskantna postrojenja i to se dešava, ali ajde, gledamo ovu našu, pazimo da se to ništa ne desi, da oni paze da se to ništa ne desi. Šta je sa Rusijom? Pazite, iz Rusije praktično veliki deo dizela koji se iz Rusije kao dizel koristi u Evropi više nije dostupan. Razloga za zabrinutost. Da li naši naftaši gube... To što jedan deo potrošača koji se snabdevao na veleprodajnom tržištu je sad preusmeren sa ovih uvoznih derivata na domaće, to nikad nije jednostavno. Uopšte, obezbede uslove, znači određivanjem cena derivata nafte da obezbede uslove da je moguć uvoz. To praktično znači? Sad ne samo da nisu pune, nego ne mogu... Havarije koje ste pomenuli u Austriji, čini nam se da oni kupuju derivate koji su nama dostupni, da li smo u pravu? A nikada se ranije nije snabdevala. Samo ću... Izvore snabdevanja. Pazite, to su malo posla koje rade. S jedne strane moraju da... Rasti potrošnja. Rekli ste mi za oko 13%, tako je povećena potrošnja. U Srbiji je samo cena nafte je sad pala pre neki dan na 91, danas je već 93 i to da. Potrošnja derivata nafte, goriva, motornih goriva, pardon, je povećena za 13% i to koja država povlači neke mere. Najlepše na svim podacima i na ovim informacijama. Hvala što ste bili naši. Hvala na pozivu. Ostanite sa nama, vidjet ćete. Thank you.